Pozdrav svima, u ovoj lekciji nastavljamo da rešavamo zadatke iz homogene linearne diferencijalne jednačine drugog reda. Prvi zadatak y sekundum minus 5y prim plus 4y da je jednako nuli. Dakle, ovo y sekundum menjamo sa r na kvadrat minus 5 puta. Umesto y prim pišemo r, a umesto 4y samo 4, to je jednako nuli. Dobijamo kvadratnu jednačinu i sad rešavamo ovu kvadratnu jednačinu, r1, 2 će biti jednako, 5 plus minus, koren iz 5 na kvadrat, minus 4 puta 1 puta 4 kroz 2 puta 1. Dakle, standardno rešavamo kvadratnu jednačinu, r1, 2 će biti jednako, 5 plus minus, koren iz 5 na kvadrat je 25, minus 4 puta 4 je 16, pa kroz 2, r1, 2 će biti jednako, 5 plus minus koren iz 25 minus 16, to je koren iz 9, a koren iz 9 je 3, pa kroz 2, r1 će biti jednako, 5 minus 3 je 2, pa sa 2 to je 1, a drugo rešenje, r2 će biti jednako, 5 plus 3 to je 8, pa sa 2 4. I mi znamo da je opšte rešenje kada imamo ovako diferencijalnu jednačinu, čija su rešenja realna i različita, c1e na prvo rešenje puta x plus c2e na drugo rešenje puta x. Y će biti jednako c1e na, umesto r1 pišemo 1 puta x plus c2e na, umesto r2 pišemo 4 puta x, ili ovu jedinicu možemo da izbacimo, dakle opšte rešenje će biti c1e na x plus c2e na e na 4x i dobili smo rešenje. Ajmo sada sledeću jednačinu, znači opšte rešenje ove diferencijalne jednačine, opet uzmemo i pišemo r na kvadrat plus r minus 6 jednako nuli, prebacimo dakle to u ovaj karakteristični polinom, odnosno ovu kvadratnu jednačinu, rešimo ovu kvadratnu jednačinu, r1, 2 će biti jednako, minus 1 plus minus koren iz 1 na kvadrat, minus 4 puta 1 puta minus 6, kroz 2 puta 1, r1, 2 će biti jednako, minus 1 plus minus koren iz 2, pardon, 1 na kvadrat, to je 1, ovaj minus i ovaj minus daju plus, 6 puta 4 je 24, pa kroz 2, r1, 2 će biti jednako, minus 1 plus minus koren iz 25, to je 5, pa kroz 2, r1 će biti jednako, minus 1 minus 5 to je minus 6, pa kroz 2 minus 3, a r2 će biti jednako, minus 1 plus 5 to je 4, pa kroz 2 2, opet ovu jednačinu rešavamo, opšte rešenje c1e na r1x plus c2e na r2x. Ova rešenja su u slučaju kad dobijemo za ovaj karakteristični polinom da su rešenja realna i različita, dakle y će biti jednako c1e na minus 3x, pošto r1 je minus 3, plus c2e na 2x. Sljedeći zadatak, potrebno je da nađemo opšte rešenje ove diferencijalne jednačine, prebacujemo to dakle na kvadratnu jednačinu, dakle umesto y sekundu pišemo r na kvadrat, umesto y prim pišemo r, a umesto ovog 4y i y zanemarimo, pišemo samo 4 da je jednako nuli. Sad ovo može da se uradi na više načina, može da se uradi kvadratnom jednačinom, to je, da kažem, malo duži način, a može i malo kraćim. Dakle, r1, 2 će biti jednako, 4 plus minus koren iz 4 na kvadrat, minus 4 puta 1 puta 4, kroz 2 puta 1, r1, 2 će biti jednako, 4 plus minus koren iz 16 minus 16, pa kroz 2, r1, 2 će biti jednako 4 plus minus 16 minus 16 je 0, koren iz 0 je 0, pa kroz 2, dakle ovo bukvalno i nemamo rezultatu, nego imamo 4 kroz 2, odnosno 2. Dobili smo da je ovo rešenje realno i dvostruko. Ovo smo mogli da dobijemo ako se podsjetimo one formule za kvadrat binoma, jer ovo možemo napišemo kao r na kvadrat minus 4r plus četvorku možemo napišemo kao 2 na kvadrat. Pa bi ovo bilo prvi na kvadrat minus dvostruki prvi puta drugi plus drugi na kvadrat. Ova četvorka može se napiše kao 2 puta 2. I onda to možemo napišemo
da je jednako ovaj što je prvi na kvadrat minus drugi u obliku kvadrata binoma r minus 2 pa sve to na kvadrat je jednako nuli, odnosno r minus 2 će biti jednako nuli kada to korenujemo, to jest r će biti jednako 2. Dakle, dobili smo na lakši način da je ovo rešenje realno i dvostruko i u tom slučaju opšte rešenje tražimo po formuli y jednako c1, neka konstanta plus druga konstanta c2 puta x, e na r puta x. Dakle, y će biti jednako c1 plus c2 x što množi e na 2x, pošto smo dobili da je r u našem rešenju 2 i to je opšte rešenje naše diferencijalne jednačine. To je to što se tiče ove lekcije, nastavljamo u sledećoj lekciji sa zadacima.